Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o tome gde se Srbija trenutno nalazi u čitavoj ovoj borbi dobra i zla i kako će izaći iz nje, da li će možda pobediti, da li će proći loše. O tome će na večeras govoriti moj gost Dejan Damjanović, šef kabineta princa Vladimira Karđorđevića. Dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, Tina, kako ste? Odlično, kako si ti? Ja ću na ti, pošto se poznajemo dugo, ja na, i ovo je tvoj drugi put kako ovo, si ovo. Ovo je Vesna Rivas, ja sam Ivan Gavrilović. Mi ćemo sad malo da božanstveno izgledati. Da, jer ljudi veruju ono što čuju, je li tako? Ili veruju ono što vide? Pa više ne veruju ni u što. Ni u što, je tako? Problem, to je problem. Potpuno razorenost i rečenog usled manjka odgovornosti. Kako bi bila imenica izrečivača, onih koji govore, koji izgovaraju određene reči. Dakle, ono, potpuno su... To izrečivač. Ma lupam, mislim, ono, izmišljam. Potpuno su i reči izgubile kredibilitet i teze. Ima ona stara neka, gotovo kliše, rečenica da se rečima ne veruje, da se akcijama ponekad veruje, a da se obrascima veruje. Ali se u biti ne veruje, kao što si rekao na početku. I ako insistiraš, slažem se. Gde smo mi izgubili veru? I kako smo došli do toga? Evo, ja sam i sa prethodnim gostom baš pričala na tu temu i to jeste ozbiljna tema. Veru, šta definiši pojam? Pa mi smo pravoslavni narod, jel tako? To nam je negde duhovna vertikala. Tako smo zadojeni time. Evo ja sam Valjevka i meni je neshvatljivo bilo šta drugo osim da budem pravoslavni hrišćanin. Dobro, ti si me par navrata nazvao feminiskinjom, ali to ću sad zaobići. Pa ne, danas ima iako žena... Iako ja to nisam, ne mogu da budem i pravoslavni. Ima žena koje su ubeđene da su pravoslavni hrišćani, da su tradicionalisti, e, ali su da objasniš, ženama, feminiskinje. Evo taj ovaj moment, pošto vidim da dosta žena negoduje na tvoje statusne na društvenim mrežama, kaže da su dosta rigidni, onako i da si oštar u toj ovaj, podeli žena na feminiskinje. Ma nima loštar, nego sam samo, kako ti kažem, ja sam funkcija izdanak drugog vremena, ono kao dakle socijalističkog vremena kad je sasvim normalno bilo da ono kao majke, drugara iz škole ne rade, da budu domaćice i kad im kažeš ti si domaćica, to ti je onako jedna paradigma za ravnanje, jedna vrednost. Dakle, nije ono kao aha, zatvorio si me u kuhinju. Kao ne, naprotiv, pružio sam ti priliku da boraviš u kuhinji. Kao nisam te osudio na boravak van kuhinje. Naprimer, to je bilo normalno. E sad, kao čovek koji sam rezultanta tog vremena, naravno bilo je izuzetaka, ne mogu ja sebe da menjam zato što je postalo popularno nešto što je drugačije. Na pamet mi ne pada da se menjam i da se prilagođam ničemu. A kako je to kuhinja oslobađanje? Evo, meni to deluje kao ropstvo. Sa sjajno, ceo mislim, dan u to je. Pa evo, na primer, neko bi rekao da je ono kao karate, na primer, jedna jako bogata stvar ili aikido sa svojih 2.500 zahvata, neko bi rekao da je boks sa direktom, aperkatom i krošeom nešto što tek naslutiš kad pređeš sa džaka u ring. Dakle, ono, te tri jednostavne tehnike su u stvari univerzum. E sad, pametnom, naravno, imamo histerike koji moraju da vitlaju. Ono, moraju da se afirmišu na 15 planova i imamo ljude koji se usresređuju. Ja bi, na primjer, voleo da sam izdržavan u lice i da život provodim u mudrosti kulinarstva. A da li je taj... To je put ka mudrosti, jel? Kao što je Pirsig napisao onu knjigu koju si sigurno pročitala, pošto sam ti je preporučio. Stigla sam. Ne može se. Radi se. Ne kažem stigla sam. A sad... Da čujemo gdje je čovjek u stvari apostrofirao i locirao mudrost, ultimativnu, vrhunsku shvatanje univerzuma kroz umetnost, dakle, kažem umetnost zato što u naslovu knjige se to pojavljuje, popravljanja motorcikla. Neko bi rekao ah, a neko ne bi rekao ah. Pa dobro, ali ja sad da se vratim na kuvanje. Ja koliko znam, ti ne voliš da kuvaš i kažeš da to muškarac ne treba da radi. Naravno. E sad, Dragoš Kalajić tvrdi, a znam da poštuješ Dragoša, on je bio prijatelj sa tvojim ocem, da je pravi muškarac mora da zna da kuva. Nisam znao da je prijatelj, stvarno. Pa evo, ja znam, da. E to ajde, posle ćeš da mi objasniš, nisam znao, stvarno, to prvi put čujem. Posle emisije počinju tajne.
Pa u najzanimljiviji detalji se čuju kad se ugasi diktafon. To pa je ne, ali to je prilično, kako ti kažem, mislim, mene savršeno ne interesuje što je Dragoš Kalajić mislio privatno. Samo sam se pozvala na stav. I Dragoš Kalajić, bez obzira što je govorio dosta mudrih stvari, je ipak rezultat vremena u kome je živeo. To vreme u kome on živeo je vreme pod dominacijom komunističke partije Jugoslavije, jel? I to ti je jedna vrsta interpretacije odnosa polova koja ima neku svoju, kako ti kažem, neki svoj pečat ostavlja i na njega. To je jedan deo odgovora. Drugi deo odgovora je da mene savršeno ne interesuje kako on razumevao odnos između polova. Dakle, ja znam da postoje konteksti, dva konteksta istorijski potvrđena. Dakle, sad, ako smo protiv istorijske potvrđenosti, odnosno onoga što je empirija i istorija iznedrila kao jednu vrstu konteksta koji odgovara polu, jel? Govorimo dakle o vremenu dok još nisu političke elite određene u određenim zonama sveta, kao što je, ajde, taj zapad, generički pojam, dok nisu prihvatile tu postmodernističko-feminističku definiciju koja ukida kontekst za jedan pol i za drugi pol i uvodi kategoriju, fluidnu kategoriju roda. Ako se ne slažeš s tim, ti ulaziš u koliziju sa empirijom, sa iskustvom. To je tendenciozno, ajde da budem blag u formulaciji. Šta hoću ja kažem? Hoću ja kažem da upravo, to je dobar šlagvor za ovo o čemu smo pričali malo pre, ti imaš napad na kontekste, napad na paradigme, kao nešto što definiše kategorije društva. Dakle, imamo u ovom slučaju, vratit ću se dakle, na polove, polovi su kategorije, društvene kategorije, dakle muški pol, ženski pol. U radikalnom smislu, u zadnjih možda 30 godina, dakle možda malo više od nekih 60-ih, 70-ih godina, udar na paradigme je od strane političkih elita koje su u stvari ispunjene jednim brojem eksponenata intelektualnih elita od ranije, pre svega ljudima koji su bili zadojeni postmodernističkom filozofijom i poststrukturalističkom analizom jezika, dakle gde se ukida odnos subjekta i značenja u onom smislu kojem su strukturalisti to definisali, i postmodernisti koji dakle nastupaju u svom osvrtu na društvo kroz decentralizaciju, kroz globalizam, kroz relativnost kulture, jezika, iskustva čak. I onda te elite preuzimaju uzde u svoje ruke, dakle, vođenje društva i vođenje države, i plasiraju kao juridičku pravnu kategoriju rod, koja je u stvari vrlo obskurna, postmodernističko-feministička, u stvari jedan pojam koji proizilazi i koji nam dolazi i koji nam je u stvari uvaljen kao vruć krompir od strane feminističke interpretacije psihoanalize. Dakle, iz tog segmenta anglosaksonskog feminizma nam dolazi pojam roda, koji nam opet elite Evropske unije sada ubacuju kao da je to jedna vrsta apsolutnije kategorije, iako je sadržaj tog pojma fluidnost. Jel? E sad, vraćam se na prethodno. Napad je usmeren na paradigme, ali na koji način? Metodološki. Ako je nejasno, ako se rasplinem, vrati me u vinkl. Poenta je u tome da ti u stvari napadaš bilo koju paradigmu, ne bi li od društva napravila jednu vrstu mozaika, jednu vrstu zajednice koja nije vezana nikakvom okosnicom, nikakvom osovinom koja okuplja i koja stvara organsko društvo. Dakle, razori, napravi mozaik,
verovatno si obratila pažnju da u medijima, ovim politički korektnim, liberalnim medijima, ne pojavljuje se više ni društvo, ni nacija, ni biomasa, ni narod. To su u najmanju ruku anahroni termini, a u, kako da kažem, možda, ajde, diskreciono pravo da nije tako, ali ubeđen sam da je tako, su politički nekorektni termini i zamenjeni su terminom zajednica. Dakle, pričao sam pre jednom od eksponentkinja feminizma, pionirkom, odnosno pionirom feminizma, da izbjegnemo rodno-senzitivni jezik kod nas. Pa eksponentkinja jeste rodno-senzitivna reč. Ne, upravo vraćam se. Dakle, rekao sam pionirkom, pa sam se ispravio kao gospođa pionir, gospođa eksponent. To je pravilno. Evo. U krajnjoj liniji, Srpska akademija nauke i umetnosti je dovoljno jasna bila u pogledu zaključka i pored toga naše političke elite u toj svojoj mahnitoj, kako da kažem, nije mahnita, nije to, ovi prethodni su mahniti, nego onako po inerciji. I da bi nastavili IPA fondovi i ovaj pristupni fondovi da idu, da lova ide ka državi, su naravno ubacili u juridički sistem, iako je SANU se izjasnila da je to potpuno nepravilno i potpuno destrukcija jezika, stara srpska reč destrukcija. Uvek aktuelna. Uvek aktuelna. Subverzivna, vrlo. Da, jaš. Su ubacili to u naš pravni sistem. Dakle, naš pravni sistem je sad obogaćen još jednim novim terminom koji je postao zvaničan, a to je rod. Čak šta više, rodno osjetljiv jezik je odbranjen od strane zakona. Iako to naravno neće zaživeti zato što ga niko ne koristi osim ovih instrumenata za preumljivanje Srba, dakle medija koji rade na tome da matricu... I borkinja. Sutkinja je ipak najbolje. Sutkinja. Sutkinja je fenomen. Interesantno je što ne može po svim zanimanjima da se napravi ta promjena u rodno-senzitivni jezik i onda tu već ulaze u problem. Ne, ali vidi, ajde da probamo ono da napravimo inverziju. Dakle, ako imamo reč koju obavlja, mislim, reč za funkciju koju obavlja muškarac sa ženskog je roda, na primjer sudija, onda bi logično bilo da ako poštujemo rodno-senzitivni jezik da se govori sudij. Je li tako? Gospodin sudij. Ne znam, ja sam novinar. Ali... Ja ne govorim, na primjer, novinarka. Prosto ne mogu to da kažem. Apsolutno, pa da, to je, kako da kažem, simptom normalnosti. Ono, mislim, moja puna podrška tome. Naspram onom feminizmu. I starom načinu... Pa ne, ali, znaš šta, ono... Mi smo dovedeni u jednu fraktalnu situaciju gde imaš prelivanje kategorija. Znaš, nemaš više... Kako bi ti rekao, evo vidiš, imaš Dragoša Kalajića koji je ono feminista u segmentu da ženu treba ispoštovati i pustiti iz kuhinje. Dakle, to je sve jedna postmodernistička Disneyland situacija u kojoj je govorio upravo poststrukturalista, postmodernista, ajde, vole ga i postmodernisti, a on po meni nije baš to, Jean Baudrillard u simulacijama i simulakrumima. On je ono, jedan sjajan autor u suštini da... ignorišemo ovo njegove osvrte u vezi sa ratom u Jugoslaviji i tako dalje, ali to delo je zaista jedna vrsta svojevrsnog bukvara za simulacije, za čitanje vremena u kome se nalazimo. Jel? I ko je onda kriv za taj prodor? Ja sam došao do negde pa sam stao, ono, odnosno, otišao sam na drugu. O čemu smo pričali? Sve što je trebalo. I meni je drago što smo napravili čak par digresija. Mene zanima, ko je kriv za prodor zapravo feminizma? Nije samo Zapad za te, sad već doživljava metastaze u Srbiji, kada govorimo o feminizmu. Dakle, nije samo Zapad. Ček, samo pokušam da se vratim. Pamtim šta si rekao. Ja mislim da smo pričali o napadu na paradigme i onda smo otišli tokom naših misli, a vrlo je bitna teza bila u vezi sa metodologijom delovanja. Uopšte ne mogu da se setim šta sam teo da kažem. Pa, zato su ti tu beleške da se podsjetiš, ali ja mislim da je jako lepo zaokružena bila misao malo pre i da smo s punim pravom napravili tu digresiju na Dragoša i na sve ostalo što smo pričali. Ma, Dragoš je Dragoš, što ću ja kažem, on je veliki jedan tip, mislim, on je tip koji je... Dakle, sad pokušavam da napravim jednu razliku između tog nekog
ličnog, odnosno između... Da napiš otklon, da. Otklon, da, iskorak, distinkciju, stara srpska reč. A i ti sad jedan. Ne, ja sad mi pada na pamet reč na koncu. Ljudi često koriste na koncu, mislim na kraju priče, na koncu priče. To je isto, ovaj, da, ima tih reči neviđenih. Verovatno koliko ulazi nekih novih, ovaj, interesantnih pojmova. Ne mogu da se setim, ali ima u medijima ono kao guraju nešto 6 meseci otprilike i onda odustanu, potpuno imbecilno nešto. I kognitivna disonanca, kognitivne smetnje. Stalno se eksploatišu tako neke, ovaj, neki pojmovi. Da. A da pritom ljudi sve... često i ne znaju šta ma govore da, kad govore. Ma mislim, ljudi generalno ne znaju šta govore kad govore, što je fenomenalno. Pa dobro, da li, evo, pitala sam te za feminizam, to bi jako bitno da vidimo ko je kriv za tu, pa evo da nazovemo bolest. Vraćaš Hajde ti mene u vinkel, jel? Da. Hoću ja kažem za Dragoša da zaokružim, da je tip veliki, ali nismo idolopoklonici. Dakle, imamo i svoje iskustvo i svoje iskustvo nam je drago. Tako da prosto ne treba, ako nastavnica kaže tako, ja sam uvek sedeo u zadnjoj klupi. Znaš, uvek kažem ono, skačem kroz prozor, pa onda ona igra, to ste sigurno igrali kad si bila mala, koliko puta iskočiš kroz prozor pa se vratiš kroz vrat. Nisam to igrala, prvi put čujem, a mi smo malo i različite generacije. Dobro, nismo baš puno, je baš velika razlika, ali prosto se ne sećam te igre. 57. Sad ćeš razočarati mnoge ljude koji govore da im je Dragoš bio učitelj i da su oni bili njegovi učenici. A zapravo nikad nije ni postojala nekakva ta škola. Štreberi bre, potpuno. Pa naravno da nije. Mislim, naravno da nije, a Dragoš je neka bio... Neka virtualna škola. Ma da bre, ono čovek, kako ti kažem, sad neću da ne rušim mit, ali Dragoš, aj neću. Dobar. Dragoš je super tip, eto, da stanemo tu. Ali kao ja sam ja, jel? U redu, ne, potpuno te razumijem i drago mi je što smo pomenuli Dragoša, ali samo da te, evo, treći put vratim na priču o feminizmu, mislim da je jako bitno da kažemo kako mi od toga da se odbranimo, u stvari, kako mi da se izlečimo sada od toga. Ja sam pomenula to naše otuđenost od vere, koja je posljednjih godina, čini mi se, sve veća i ona jeste uzročno-posljedična veza kada govorimo o feminizmu. Ona jeste nastala upravo u našem tom udaljavanju od tradicije i pravoslavne vere. A onda imamo naravno muškarce koji to nisu, upravo zbog žena koje to nisu. Sad me teraš da krenem ono da rušim mitove na sve strane, ali neću. Da. Zašto da nekad smo već krenuli u takvom duhu, mislim da bi trebalo da nastavimo. Vidjet ćemo kako ćemo završiti. Koliko plaćaš za rušenje mitova i na toj? Pa dobro, nećemo sad ovako javno. Dobro. Evo. E, Vesna. Šta htjedoh da kažem? Da, kao pravoslavlje jeste bastion i pravoslavlje jeste jedan stub ideologije, niža reč u hijerarhiji vrednosti od teologije. Jel? Odnosno, ideologije jeste pokušaj zamene, ne teologije, nego duhovnost. Ali potrebna je jedna matrica koja se odnosi na način života, na način ustrojavanja, opažanja sveta i stvarnosti i na način ustrojavanja sopstvenog života koja jeste bastion ka tom razarajućoj stihiji koja je započeta, dakle, u jako, jako rustičnom smislu 1789. zato što ti masakri nad sveštenstvom i crkvom i rušenje crkava nakon francuske buržoaske revolucije su vrlo benigni u odnosu na sadašnju destrukciju kategorija i paradigmi, o što smo malo pre dotakli. Dakle, fizičko nasilje manje ozbiljno od ubijanja definicije čoveka, dakle i same ljudske prirode. Kao što rekoh, pravoslavlje jeste jedna vrsta stuba prema toj lavini koja nam dolazi iz liberalno-atlantističke civilizacije i centara liberalno. Ljudi danas često se bave državama koje idu na nas. To je veliko pojednostavljivanje. Dakle, sad, danas, u kontekstu libertarijanskom, država nije ono što je bila ranije. Država je svedena na svoju simulaciju, na svoj simulakrum. Dakle, postoje određeni centri na
u okviru te atlantističke, atlantističko-liberalne civilizacije koji deluju i koji pokušavaju da izvezu sebe celom svetu, je li tako? U tom kontekstu, tu postoje dve interesantne stvari. Jedna interesantna stvar je to što pravoslavlje predstavlja, a i našlo se pod udarom, dakle, od obaveštajnih struktura zapadnih do planiranja strategije desetogodišnje ekspanzije zapada. Dakle, od vojnog preko obaveštajnog do informativnog smisla. I u tom smislu je pravoslavlje apostrofirano vrlo jasno, dakle, u dokumentima kao nešto što smeta razvoju slobodnog i liberalnog sveta i na šta se usmeravaju hibridne operacije i mrežno-centrične operacije. Hibridno je širi pojam od mrežno-centričnog. Mrežne operacije su nešto što isključivo počiva na mekoj moći. Hibridne operacije kombinuju tvrdu i meku moć. Evo. Dakle, informativnu, jezičku, kulturološku, korišćenje manjina kao teške artiljerije u funkciji obračuna sa organskim društvom u smislu stava društvenog. Dakle, to je nešto što se apostrofira kao negativna kategorija i neutrališe se manjinama, odnosno izdizanjem manjina, gde se opet vraćamo na ovo postmodernističku decentralizaciju. Centar društva, okosnica, tačka okupljanja, sinonim, organsko društvo, ne sme postojati. Mora postojati decentralizovano, neorgansko, razoreno društvo, društvo koje stoji u identitetu sa zajednicom, odnosno sa mozaikom zajednice. Dakle, imamo ono, Benetton reklama kao metafora. Imamo satanistu, pravoslavca, katolika, bodybuildera, homoseksualca, heteroseksualca, pedofila, svi zajedno se nalaze sretni u jednom Disneyland društvu, opet da se poslužim Baudrillardom. Ovo o čemu smo pričali u vezi sa pravoslavljem, interesantno je opet implozija pravoslavlja. Dakle, implozija, ne pravoslavlja kao klira, dakle, ili kao teološke i ekleziološke situacije, nego razumevanje pravoslavlja od strane, odnosno uticaja koje pravoslavlje ima na laike, jel? Dakle, na ljude koji pokušavaju da žive na taj način. Dakle, problem je, ok, imamo tu kategoriju epikleze, ispuštanja Svetog Duha i dejstvovanja Svetog Duha, međutim, istovremeno, ajde probamo da se izdvojimo od toga, od tog usko-teološkog, odnosno duhovnog opažanja pravoslavlja i da se pozabavimo uličarski ili matematički, u ovom slučaju to su sinonim. Dakle, ti odeš na liturgiju, tamo si sat i po, izađeš sa liturgije i resto vremena, dakle, 7 dana minus sat i po, na tebe deluje ovo, ovaj haos, jel? Je li to taj gubitak duhovnih orijentira o čemu je pričao Serafim Rose, između ostalog? Doduše, on je više na New Age mislio, ali i ovo jeste jedan od... Ma ne, dobro, to je jedan deo priče. To je jedan deo. Serafim Rose je velik tip. Ali to je samo jedan segment. Ne radi se o tome, nego se radi o tome da ti ne gubiš. Ti si ubeđena da ne gubiš orijentir. Ti si ubeđena da jesi pravoslavka. Ti redovno ideš na liturgiju, međutim ponašaš se nepravoslavno. Ponašaš se necrkveno. Ponašaš se netradicijski. Ne ti, nego navodim, onako koristim kao primer. Ne kao primer, nego onako, radi lakšeg razgovora. Dakle, imamo situaciju gde neko... ljudi parafraziraju, većina ljudi parafrazira. Većina ljudi ne živi sopstveno iskustvo, odnosno sopstvenim iskustvom. Ne žive svoj život iz koga izvlače
zaključke, pa pokušavaju to da primene u nastavku svog života, pa sve to da bude obogaćeno nekim teorijskim izvorima kroz koje su prolazili. Nego upravo teorijski izvor, onako štreberski, postaje neka vrsta, kako ti kažem, ne smernice, ali simulacije. Dakle, ti živiš simulaciju pravoslavlja ili ono kao nemački bankari koji su uključeni, par sam ih upoznao, kolega, jel, koji su ono s puno entuzijazma radili Soto Zen Dogenov tamo negde krajem 80-ih, to je negde bilo vreme. Sve obrijani do glave, imaju zafue, jastuke za sedenje, idu na sešine. Kad zagrebeš, dakle, mimo tog parafraziranja Dogena, Shobo Genzua, Fukan Zazengija i tih izvora njegovih, inače jako bliskih Heideggeru, Dogen je interesantan, digresija. Ti dolaziš do toga da su to ono jedni neobrutalisti, kapitalisti, bankari, do srži, nimalo promenjeni i nimalo drugačiji u odnosu na neobrutalizam neoliberalizma, iako parafraziraju Dogena, sede redovno, ne sumnjam, ne lažu. Ali ne žive to. Tako imamo i u pravoslavlju, ono gomilu sveta kojima je lakše da prihvate izvore, dakle, parafraziraju Ava Justina ili Nikolaja Velimirovića, čak znaju neke... U teoriji i praksi ne žive tako, prosto i ne znaju. Pa da, međutim, ja, ajde, na primjer, baš interesuje me šta ti misliš o tome. Ako si izložena dejstvovanju Svetog Duha, sat i po, sedmično, na liturgiji, od 9 do pola 11, odeš u Svetog Marka, ti izlaziš i ti sticajem okolnosti radiš jedan posao koji nije ograničen na bezbednost, egzistencijalnu bezbednost mikroplana, ne egzistencijalnu u smislu financijsku, nego ajde, egzistencijalističku bezbednost mikroplana, gde si u domaćinstvu usmerena na porodicu, na muža, na decu, na mudrost meditacije kroz svakodnevne stvari. Dakle, izložena si kontekstu koji je razoren, izložena si pseudoparadigmama koje ti se serviraju kroz čitav niz izvora, dakle, od medija do načina zabave. I šta si onda ti? Dakle, imamo pečat s jedne strane, koji je mnogo intenzivan i duži je, vremenski, hronološki, ili si ti tih sat i po, plus parafraza i znanje na pamet odlomaka iz Molitve na jezeru. Šta si ti? Ko si ti? Dakle, mnogo je lepo to reći, ja sam pravoslavac, kao Nikola Velimirović je rekao to i to. Čekaj, rođače, šta ti misliš? Ne živi gledajući iza ramena, živi napred. Pa ako se to gađa sa Nikolajevim iskustvom i ako si ti zaista uspeo da negde realnim, iskrenim odnosom prema sebi, prema sopstvenom životu i prema svetu uspeo da dođeš do poklapanja iskustva, e onda si na pravom putu. A ako si neko ko parafrazira, pa takvih je većina, to su oni, kako da kažem, javni hrišćani, javni zen budisti, javni, znaš, ubiše se ono, kao i slikaju i postavljaju, mislim sad u ovo vreme društvenih mreža, silne neke objave o tim stvarima. Međutim, to je meni nekako sad, prelazim na lično i to sad sa rezervom. Dakle, ovo je vrlo relativno što ću sad reći. Nalikuje meni lično na jednu vrstu pornografije. Dakle, to je jedna vrsta najličnijeg iskustva. Ti Bog, ti Gospod, o tome, ako nisi neko ko je jako blizu svetačkoj prirodi, o tome govoriti je gordost sa velikog. Mislim, nemoj to raditi. Znači, to imaju pravo samo oni koji su se jingerovski odmetnuli u šumu, pošto u ovom vremenu svih ovih izazova i sve o čemu ti pričaš i mediji i te emisije obskurne, svi ti ljudi koji se pojavljuju na svakom koraku su izazovi, a čovek je slab. Ljudi su izazovni. I ljudi žene. Su izazovni. Da, dobro, to ti kažeš. Šalim se. Ja ne stvarno da pričam o tome, bilo bi malo. Ovo je bez veze, ne su ti ljudi pogrešno. Da. Ali, slažem se.
ipak ne znam kako da se izdignemo iz tih. Pitala si mene kako sam ja to doživala. Ja sam zaista doživala tu promenu. Imam ja još dosta da hodam do... Pa ja ne bi sada pričao o tome. Ne bi sebe baš nazvala tako. Znaš, to je priča intimna i to je priča... Apsolutno, ali pošto si mi pitao, evo da budem... Nismo mi, znaš, kao duhovni pastiri. Mm-hmm. A mnogo... Aj, neću. Ima samozvanih, da. Evo, pomenuo si medije, zapadne medije. Sad sam se setio, izvini. Evo, setih se ovoga malo pre. Dakle, imamo izvoznika kao s jedne strane u ekonomskom smislu tog neoliberalne situacije koja minimizira i društvo organsko, i tradiciju, i paradigme, u kulturološkom smislu razara, dakle svaku vrstu tradicijski orijentisane kulture, jezika i tako dalje. I države i društva i kulture koje su na periferiji toga bile, dakle, nisu bile u centru kao što je Francuska, Nemačka, gde se dogodila u krajnjoj liniji prva buržoaska revolucija, one su još uvek očuvane, relativno. Dakle, zato što postoji eho nečega što je totalitarno ili tradicijsko. Tu spadamo i mi, još uvek. Društva periferije su očuvanije od društva centra. Dakle, zapad je totalno razoren. Ti kad pričaš sa zapadnjakom, to je degenerik. Ono, mislim, čast izuzecima, ali kao 99% njih je potpuno razoreno na nivou bazičnog razumevanja stvarnosti. Mislim, to je 200 godina čoveka oblikovanog prema kapitalu. Subjekta oblikovanog na osnovu sredstva. Ono što je dobra okolnost u tom nekom konačnom eskatološkom sukobu dobra i zla ili geopolitičkom sukobu atlantizma i euroazijstva ili atlantizma i neatlantizma je to što centar u tom razaranju paradigmi razara i sebe. I on postaje slab, neefikasan, nesposoban da sprovodi operaciju onako kako ih je sprovodio pre, ne tako davno, pre 30-ta godina, 40-ta godina. I to je sjajna okolnost. Dakle, mi, na primjer, kroz analizu sadašnjeg delovanja Evropske unije u kontekstu energetske krize, problema u Ukrajini, dakle, ono, operacije, specijalne vojne operacije u Ukrajini, mi imamo jedan konglomerat mapetovaca koji ne uspevaju da se dogovore ni oko čega. Sad ne govorimo o opterećenosti te strukture koja je neka, vuku ljudi paralele s Jugoslavijom, SFRJ i FNRJ je birokratski bila hiperefikasna, a nije bila u birokratskom smislu sjajna u odnosu na današnju Evropsku uniju. Evropska unija je jedan potpuni cirkus, neefikasni cirkus. To htedoh da kažem, dakle, prosto platforma za operacije spolja je sama sebe ukinula. Sprovođenjem mera, dakle, prvo velikom reformom obrazovanja koja se desila 1968. Sadašnji upravljači Evropskom unijom su otprilike produkt obrazovnog sistema nakon 68. idiotizovanog obrazovnog sistema i nekih kulturoloških matrice i paradigmi koje im se prodaju. Dakle, odstrel muškog roda, rod umesto pola, porodica razorena. Imamo sasvim opipljive parametre i pokazatelje. Dakle, oni se ljudi ne množe više, zato uvoze radnu snagu sa Bliskog istoka. Ova migrantska kriza je bila u funkciji održavanja kapitalističke mašinerije u radnoj temperaturi. Ono, zato što je kapitalizam ne može da počiva na odsustvu biomase. Potrebni su platiše poreza, potrebni su kupci u shopping molovima. Zapadnjaci se ne množe, razoreni s jedne strane konzumerizmom, konformizmom, hedonizmom, karijerom, malo pre spomenutom. I to se plasira, ta mikrosredina kuhinje, kao nešto što je za ženu pežorativna kategorija, jel?
a ne nešto što je u stvari ono što ti omogućuje da tvoja kultura nastavlja da traje. I mi se bavimo time, mediji u Srbiji, pogotovo i zapadni mediji, dakle na srpskom jeziku, američki mediji na srpskom jeziku, se bave time da li je jedan političar ženomrzac. Ti si stao u odbranu kolege Miloša Jovanovića. Evo da prokomentarišu me te slučaje. Odmah se oglasila i Aida Ćorović, pa je rekla... A nisam čuo to, to je fenomenalno. Ona je moja omiljena ličnost. Da, ovaj, i da smo mi kao društvo u problemu. Da, to je interesantno. Toga, navešću ti u odgovoru, opet ću da krenem blagoglagoljivo, pa me vraćaju u ono... Pa da, zato što moram da privodim emisiju, znam da ti je žao. Nemoj da pričaš, već. Ali evo, posle tog pitanja samo moram da ti postavim pitanje u vezi sa Kosovom, jer su mi ljudi dali zadatak, koji su znali da dolaziš. Moram da te pitam... Ajmo prvo Miloša Jovanovića. Vidi, Miloš je jednu jako učtivu, kako se zove, parabola. Metafora, ajde. Metaforu upotrebio na jako učtiv način. Dakle, na način koji bi pre 50 godina u vreme dok je svet bio normalan i ne načet i ne razoren uništavanjem paradigmi i šovinizmom ženskim, bi bio ocenjen kao vrlo, vrlo učtiv odgovor, jel? E sad, ono što me donekle ne razočaralo, ali što mislim da je pogrešio u nastavku priče, dakle u epilogu, kad je naravno po zadatku N1 i ne znam da li su i ovi sa Nove, ono, mislim da jesu, iz tih par medija koji, čija funkcija u stvari preumljivanje Srba, dakle pozicija često govori da su oni, da je njihova funkcija rušenje vlasti, nije. Nešto mnogo, mnogo malignije je njihova funkcija, to je uništavanje identiteta, uništavanje paradigmi, postmodernističko, poststrukturalističko razaranje srpskog korpusa na nivou forma mentis, na nivou nekog opažanja sveta i opažanja sebe, opažanja porodice itd. Dakle, taj epilog, taj nastavak priče gdje Miloš nije se izvinuo ili izvinio, to različito se interpretira, za to što je rekao, ali je pokušao da objasni. E sad, u taktičkom smislu, dakle, kad neko se upusti u odstrel muškog roda, jel, kad krene u tu vrstu neomatrijarhalnog razaranja porodice, odnose između polova muškarca i žene sa sve predznakom roda, a tobože radi ženskih prava koje su tobože ugrožene, ukoliko prihvatiš nametnutu temu, ukoliko prihvatiš nametnut pojam, na primjer seksizam, ti ulaziš u jednu situaciju u kojoj si poražen ili u kojoj si legitimizovao nametnut pojam, pojam seksizma. Dakle, ti si dao pojmu seksizam, optužbi za seksizam, zato što je metodologija delovanja tih novih sudija u društvu koje menjaju aksiologiju tradicionalnu, namećući novu pseudo-aksiologiju, pseudo-sistem vrednosti, njihov pokušaj je da nešto postane slika u javnosti, da postane tema. Upuštanjem u polemiku ti daješ legitimnost toj temi. Dakle, ti daješ legitimnost pojmu seksizam. Jedini način, po meni, hibridno, tradicijski opravdan, je ne upuštati se u polemiku, nego ići pojmom protiv pojma. Dakle, ako se kaže seksizam, ti ne reaguješ na način da ćeš replicirati sa izvinjavam se pa tri tačke. Ili, ne, to nije bio seksizam, pogrešno sam shvaćen. Nego, pojmom na pojam. U mačevanju se to zove tempo akcija. Dakle, on krene, međutim ti završavaš svoj protiv napad pre završetka njegovog napada. Ne radiš blok protiv napad, pa rada riposta, nego radiš, on je krenuo, uočio si najmanju
najmanji njegov pokret i ulaziš svojim napadom u njegov napad. Dakle, pojmom ideš na pojem na taj način što ćeš primenjeno na ovaj kontekst, Miloš Jovanović, na ovaj slučaj, ti reći da, to je seksizam i argumentovati zašto je seksizam poželjna i povoljna i dobra kategorija. I zašto seksizam kradu određene strukture društvene koje nastoje da od tradicijskog patrijarhalnog poretka načine antitradicijski matrijarhalni poredak ili još gore postmodernističku močvaru gde nije ni patrijarhat ni matrijarhat nego jedno fluidno stanje nekih, kako da kažem, ono, ako si gledala, pošto pratiš filmove, kad zviznu LSD u Easy Rideru na groblju. Otprilike neko haotično stanje gde se sve preliva i sve se... Mislila sam da ćeš pomenuti Melvila i Samuraja. Ma jok, ma ne, Samuraj... On je bio trenutno u glavi dok smo pričali o tom samurajskom povlačenju. Ne, ne, ono, zviznuli LSD i sve se preliva iz jednog u drugi. Dakle, nije ni matrijarhat. Mislim, za gledaoce, dakle, u uspostavljanje novog matrijarhata i ukidanje patrijarhata veruju samo radikalne feminiskinje trećeg talasa feminizma. Dakle, one militantne feminiskinje koje opet ovi koji su mnogo ozbiljniji igrači, dakle, postmodernističke vladajuće strukture Zapada, koriste kao sredstvo. A one se mučenice prže, kao ma da, kao muškarci odstrel, kao koristimo, kao borbu za prava, u stvari idemo da ih sabijemo u rupu. Znala da postoji te podkategorije, kao imaš nekoliko talasa sa više glava. E, tako da... U svakom slučaju, poente, ako želimo da primenimo tempo akciju, idi na to da im kradeš pojam. Dakle, oni idu sa pojam seksizam je zlo. Ti kažeš ne, to je seksizam, a seksizam znači 1, 2, 3 i objašnjavaš ga kao pozitivan pojam. Kao i čitav niz drugih, mizoginija, inkluzija, šovinizam. I onda bi vremena tako mogla da se, da kažem, metaforično otkine glava feminizmu kao na one Karavađevoj slici. Pa, na primjer, da, ja sam skeptičan, što je do te mere razoreno sve da kad ti gledaš te nove generacije, teško da će oni moći da se izbore s tim. Je li imam vremena još za... Ili ajde, šta se... Evo, da zaključimo emisiju prosto sa ovom jednom ozbiljnom situacijom koja je trenutno na Kosovu. Znači, ulazimo, ako se ne varam, u peti dan kako su barikade u severnom delu Kosovske Mitrovice. Albin Kurti najavio da će Kosovo podneti zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. To jeste nešto što je stvarno izazvalo dosta panike u javnosti. Sad moje kratko jasno pitanje je da li bi Srbija zaista mogla da uđe sada u rat? I šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa vidi, da ti kažem, ja mislim, pitanje je na vlakuša, ono pitanje je klasično na vlakuša i prava adresa za to pitanje ovi, kao pod navodnicima, analitičari koji se pojavljuju po medijima, ono ljudi koji govore bez promišljanja. Pitate kao neko ko jako dobro zna ovu situaciju. Najtačniji, najiskreniji, najodgovorniji odgovor za ovo pitanje koje je pitanje svih pitanja i najozbiljnije pitanje za srpski nacion u nekom društvenom i političkom smislu danas, a to je pitanje Kosova koje opet sadrži u sebi dimenziju identiteta, suvereniteta, borbe ranije, smrti, žrtvovanja, žrtve, ljudi koji su ginuli za to, ne samo od 99. nego i pre toga, najodgovorniji odgovor bi bio nemam pojma. Znači, ne znam, do te mere se situacija ubrzala i postala je složenija od početka rata u Ukrajini, tom geopolitičkom radikalizacijom Zapada u tom agresivnom nastupu ka istoku, da se ovo koristi često kao jedna vrsta, kao jedan deo tog obračuna. I sve ono gde smo mi imali jednu vrstu taktičke prednosti, dakle u nekoliko poteza ranijih je zaista naše vlasti su se dovele u situaciju da imaju inicijativu, imaju prednost u odnosu na Kurtija koji je pravio grešku za greškom. Međutim, ove barikade i reakcije na barikade sa Zapada nam sugerišu da je situacija nepovoljna. Kad je situacija do te mere nepovoljna, ti imaš jednu opciju.
ta opcija je radikalna. Dakle, ono, verovatno bi za javnost bila radikalna, a ta opcija znači moraš sebe žrtvovati, svoju poziciju kao političara i poziciju svoje države i svoje nacije da bi ishod bio na kraju veća korist. Jel? To je ono što je 12. uradila naša vojska, to je ono što svaki hirurg kad operiše rak, seče određeni deo tela i tkiva, ne bi li boljitak u konačnom ishodu bio na našoj strani, jel, pobeda naša. Tako da, ono, ako hoćeš odgovorno, nemam pojma. Ono, jako složeno, jako komplikovano. Dodatno je težava to što je, čini mi se, do ulaska u studiju imam tu informaciju da Amerika ne dozvoljava da se vrate srpske vojnici. Pa dobro, ali to se znalo 10 godina, razumeš. Pa da, mislim, da će i sada biti tako, ali... Ovo, kako da ti kažem, naš zahtev, naše spominjanje tih 999 vojnika, na koje zaista imamo prava uz dozvolu, uz obaveštenje KFOR-u, je jedna vrsta diplomatskog podizanja pregovora na viši nivo, na radikalni nivo. Dakle, niko nije razmišljao o tome kao nečemu iza čega naša vlast stoji na nivou akcije, nego na nivou mi ne možemo drugačije da odgovorimo nego ovim. Pa vi vidite da li ćete ići dalje na eskalaciju ili ne. To je sad jedna složena diplomatska igra koja bi zahtevala još pola sata priče. Naravno, nastavit ćemo u nekoj narednih emisija. Hvala ti puno što si bio moj gost i što smo pričali o nekim temama o kojima evo, do samog dolaska tvog nisam uopšte očekivala da ćemo se dotaći svega toga, ali pre emisije smo Lyotard, se dogovorili da potpuno zaokrenemo kurs i drago mi je što jesmo, jer ovo je bila ovako jedna od neobičnijih emisija u kojoj si ti. Pa dobro, hvala tebi. Nešto tebi, je moja, nego prosto ovdje si rekao neke stvari koje nekim drugim televizijama nisi. Hvala ti na tom. Zadovoljstvo pripada meni. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.